koristili smo u tom tekstu, ima puno refleksivnih glagola, pa sad hoću da vidimo šta nam sve znači to se. Kad vidite se da je upotrebljeno sa glagolom, ono može da ima nekoliko različitih uloga ili funkcija kako ga koristimo. Na primjer, pod broj 1 ja sam napisala neke primere, pa u 5 grupa sam stavila te primere. U prvoj grupi su mi smejem se i ljutim se. Na primjer, smejem se, ljutim se, razumete oba glagola? Da. Tu je se prosto deo glagola. To je jednostavno deo glagola. I to ćete primetiti, tipično je za glagole koji iskazuju neko osjećanje, kako se osjećam, idu sa tim se. I to je samo deo glagola, nema nikakvo posebno značenje, to se. A u ovom slučaju, ako kažemo vidimo se, čujemo se, to imamo u pozdravima, ili ako kažemo mi se volimo, šta znači to se? Tako je, jedan drugog. To znači jedan drugog. I to može biti... I to može biti bilo koji tranzitivan glagol, glagol koji ima objekat, kada je subjekat u množini i ako imamo se, može značiti jedan drugog. Vidimo se ili mi vidimo jedan drugog. U trećem slučaju imamo glagole kod kojih ovo se pravi razliku u tome šta je objekt. Ako imam objekt, onda je glagol bez se. Naprimjer, ja spremam kuću. To ja radim, a kuća je objekt. Ili ja budim brata. Moj brat spava i ja ga budim. Ja budim brata. On je objekt i zato nemam se. A kada umjesto objekta kažem se, onda to se znači sebe. To je skraćeno od sebe. To znači ja sam istovremeno i subjekt i objekt. Spremam se, znači ja spremam sebe. Mogu da se spremam u smislu da se sređujem, da se šminkam, da se oblačim. Ili mogu da se spremam za čas kada razmišljam šta ćemo raditi i kada sam pisala ove reči na tabli, to je spremam se za čas. I vi isto kada učite i radite domaći, spremate se za čas. Budim se, iako ne radim ja sebi ništa, ali to je značenje, ja se budim. Da, kao da ja sama sebe budim. Da vratim, znači se može biti prosto deo glagola i nema nikakvo značenje. Može značiti jedan drugog kada je glagol u množini i može značiti ja sebe. Četvrta nam je situacija kada ovo se koristimo za neku vrstu pasiva. To se zove impersonalno ili bezlično se. I to je u ovim frazama, na primjer, kako se kaže. Kako se kaže. Imamo glagol u trećem licu jednine je ovo i ovo se i to znači kako ljudi kažu. Na primjer, kako se kaže na srpskom kofi, na primjer. Na srpskom se kaže kafa. To se kaže znači ljudi kažu. Ili kako se piše, to pitam za pravilo, na primjer. Kako se piše cow na engleskom? Kako se to piše ili kako se to radi, kako se nešto radi. Znači, to je impersonalno ili bezlično se koje znači uopšte. Nemamo subjekt, nego umjesto subjekta koristimo to se. To vam je sada samo važno da možete da prepoznate kada vidite to u tekstu ili kada čujete, da vidite šta sve može da, kako se sve koristi to se. I u petoj grupi sam stavila glagole, ima ih malo, koji menjaju značenje.
na primjer, slažem odeću, znači pakujem i slažem. Mogu da slažem knjige na policu. Znači uzimam knjige i slažem. To znači da nešto fino pakujem i stavljam na neko mesto. To je slažem. Ali ako kažem slažem se, znači ti misliš da je danas baš lep dan i ja se slažem. Ja mislim isto što i ti. To znači slažem se. Ili mogu da pitam, na primjer, ova lekcija danas je baš laka. Da li se slažete sa mnom? Vi kažete da, slažemo se. Slažem se. Ja saglasna. I agree. Da, slažem se. A ja slažem odeću, znači pakujem fino, slažem knjige i slažem se, ja sam saglasna, pa da, imamo i na srpskom, saglasna sam sa tobom ili slažem se sa tobom. A kada kažem oni se slažu, na primjer, brat i sestra se baš lepo slažu, znači baš se lepo igraju zajedno i ne svađaju se, dobro se slažu ili lepo se slažu. Muž i žena se lepo slažu, ne svađaju se. To je opet treće značenje. Get along. Aha. They get along. Oni se slažu. Ili ne slažu se je suprotno. Da, ne slažu se. Ali može značiti i ovo. Ako kažem oni se ne slažu, znači oni ne misle isto kao i ja. Ne slažu se. They disagree. Ili može da znači oni se ne slažu, oni ne funkcionišu dobro zajedno. Znači, 3 značenja sa ovim glagolom. Isto glagol igrati. Ja igram neku igru, na primjer ja igram Monopol ili ja igram igrice na računaru. Isto tako može značiti ja igram neki ples, igram salsu, igram kolo. Da, isto je glagol igram. Ali kada kažem samo, to je sa objektom. Kada imamo objekt, može biti ili neka igra ili neki ples. Kada nemam objekt, oni igraju, znači oni plešu. Oni igraju, znači oni plešu. To se odnosi na ples samo. A oni se igraju, odnosi se na igru, na dečiju igru, na igračke. Znači oni se igraju, they play game, a oni igraju, they dance. Volim da igram, znači volim da plešem. Ovdje je plešu. Oni igraju ili oni plešu, a za ovo nemamo sinonim. Samo je oni se igraju, igrati se. Za glagol zvati se, ja se zovem, možemo da kažemo da prosto to je glagol u ovoj prvoj kategoriji. Jednostavno, to je glagol koji ide sa refleksivnom zamenicom. Nema značenje, ja se zovem Magdalena. Ali ako je glagol zvati, analiziramo, pa kažemo ja zovem nekoga, onda je u ovoj trećoj kategoriji. Ja zovem nekoga, zovem, na primjer, mog prijatelja na telefon, ili ja se zovem, ja sebe zovem, onda bi to značilo kao hej, halo, Magdalena, ja sebe zovem. Ne, ne možemo reći da je tu. Znači, postoji drugačije značenje ima kada je sa se, znači ja bih ga stavila ovde. Ja zovem prijatelja na ručak, ima drugo značenje, a ja se zovem ima potpuno drugo značenje. Ja bih ga stavila znači, u ovu kategoriju glagola koji sa se menjaju značenje.